Pirotski radnički u krizi i pored serije od tri uzastopna neuspeha sezona još nije izgubljena. Beli pod hitno moraju da se vrate na pobednički kolosek. U nedelju im u goste dolazi ekipa Topličanina iz Prokuplja. Dobar tim, onako stabilan, čvrst, imaju neke svoje principe u igri koje poštuju, onako iskusna ekipa koja je nezgodna u tranziciji sa čvrstom odbranom, sa dva jako dobra igrača u sredini terena, kapitenom Kaličaninom, od koga sve to polazi, koji distribuira te lopte ka napred i od koga zavisi u dobroj meri igra protivnika. Već smo se sa njima susreli ovde u pripremnom periodu, u principu znamo ih, gledali smo i neke njihove utakmice u ovom proteklom periodu. Nadam se ćemo da budemo spremni da odgovorimo na tu neku njihovu igru, da probamo pre svega mi da se podignemo, da vratimo onako što kažu glave u normalu, da verujemo u sebe kao što smo verovali i u nekom prethodnom periodu. Neće biti ni malo lako jer nema kraja pehovima. Beli opet neće biti kompletni. Nažalost, eto, došlo je na naplatu to što smo upozoravali, da će doći te povrede, kartoni neminovno zbog svega, zbog terena, zbog zamora, zbog svih stvari koje nose prvenstvo. Tako da kažem, unazad tih par kola, konstantno smo bili bez 3, 4, 5 igrača. Sad vam pravo kažem, ovo zadnje što znam, eto, to je da Veljko Marković golman verovatno neće moći, sigurno Denis Risto koji ima kartone u stoji povredu. Miloš Janković koji se povredio tamo u zadnjem minutu, nije ona povreda koja je bila, nego je nova, znači doskočio je nezgodno, pa je skrenuo zlob. Kamenović je obnovio povredu, znači ni on neće moći da igra. I tako, mislim, ne znam, sada vidjet ću još danas to, da li to imamo, kakva je situacija, ali šta da radimo, to nam je što nam je, nemamo mi tu mnogo, nemamo mnogo izbora, nego ono što imamo da se skupimo, da budemo pravi. Vezisti Adžibaba i Stojanović su i pored svega optimisti i veruju da Beli pobedom protiv Topličanina mogu da se vrate u borbu za prvo mesto. Mislim da je pravi trenutak da ostvarimo novu pobedu, desila su se dva poraza, što je normalno u fudbalu. Ne trebamo, gledamo šta je bilo iza nas, idemo dalje, gledamo svaku sledeću utakmicu, što je najbitnije. Mislim da će protivnička ekipa tražiti šansu iz polu kontri. Tu moramo da budemo veoma oprezni i naravno da iskoristimo svaku šansu koja nam se bude pružila. Jedino ćemo tako stvariti pobedu. Kao što je rekao Nenad, bez svakoga se mora i može. Mi smo tu jedan za drugo, ekipa je kompaktna cela i nadamo se da ćemo u nedelju posle ova tri peha da osvojimo tri boda. Sve zavisi od nas, gledamo svaku narednu utakmicu i sve u našim rukama. Ako mi budemo pravi i budemo pobedili obe utakmice, mi smo lideri, da kažem, prvog dela sezone i nadamo se da će tako i biti. Lakše će biti uz navijače? Naravno, pozivamo sve navijače u što većem broju jer nama podrška stvarno znači. Utakmice Radnički Topličani iz Prokuplja igra su nedelju od 13 sati na gradskom stadionu Pirotu uz direktan prenos na regionalnoj televiziji Pirot.